Sí, obvio. Primi, onda će sigurno. Ja bi se bija sredija, ubrija ovo da sam znao, kuda, što ti to baš tako agresivno. E, da ide i preblizno. A prijatelj, to se palo kuće, ja ubacivam klizanče, ti ga malo potižeš put jarbola, možeš se one strane. Jebi ga, ajde. Pusti nas, sami govori. Nije tu, sa neboj više. Aj, skujući. Da, daš kaš kod. To ti je orca. To ti je orca. Matka za to. Dobro, daj, uočni na matka. Minuta nakon starta bacimo funkcije u more, ono, fotograf ide u more. Ide paravana. 4, 3, 2, 1. Да, вот, давай.
Ajmo, ajmo. Ruta. Na stižu ovdje ljudi? Je, je. Jeba, jeba. Ajde, ti su oni. Gotovi smo sad ga uđu. Ne, ne, ne. Ostaći sa krme. Okrenu se u kameru. I pogledaj prema suncu, prema suncu. Moraš, moraš spontano hvatat, nema ovih ponovno. Ti moraš biti spreman, je. Tako, e. Amo dva perajne ko puću za krmu, ajde. Mislim da
nije stroj. Nije stroj. Što se skrbe, znaš ko? Je, ja bih se rekao. Kako jak Bož. Bože, da tu bio mlađi, mogu je 60 gibova napraviti. Sad možeš samo 55. Brži, Jimmy! Daj ga pukni, da ovo traja, ako treba. Ne vidim ga! Jel još? Može po kruga. Ne, ne, ne. Yes, please. Please, purple.
Lijevu braću i retriver, u isto vrijeme. Ja ću ti odraditi muru i gindač. Gindac, kad hoće na teza muru, pući mu. Mura i gindac, da. Bolje, ja sam već pripremio. Luka, prije toga ćemo ti ja nategnuti ovaj retriver. Dobro, znači napraviš ove tri na ovog, samo gori, ali ti još daj arbol, drugi klop. Ja ću digni klop, ja. Recite mi kad je zapojala vanda, ja tu ništa ne vidim. Ne vidim ja. Vidim i ja, ajde pogledaj, možete. Čuđi vidi. Pa nije još kako je robotička. Ona želi se amortizirati. Ajde, ja bi išao lagano. Može. 3, 2, 1, tvoja. Udari ga, udari ga, udari. Ajde. Možemo i čuđu sam proći.
plavu, napuni kantu, morcat, da gvantam onu puntu. Dobro. I onda dalje, a prije cilja digri flok. Dobro. Evo sad ću ga malo. To ti je to. Ne možeš još desno. To je to. To je to. Samo ne znam, hoćeš da to napravimo prije. Put isto bača. Puštenje kanije. Kad sa trim, ajde gore. Santa gore. Tako. Jedrimo. Osta ovo. Dobro. Ja bio promisao sam stav, baš loši. Možda samo prolazi tu zemlja, kad se nije nogao.